Pre svega želim da se zahvalim Kopernikusu i vama na vašem angažovanju da svake nedelje obaveštavate naše građane šta se dešava svakodnevno, a sa mnom dobijate i od mene dobijate informacije jednom nedeljno. Ja bih želala sada da pozdravim sve svoje sugrađane Smederevke i Smederevce i da im kažem da onako kako sam obećala jednom nedeljno ću se obraćati Smederevcima iz razloga što preko nedelje moram i mnogo toga da uradim. I kao infektolog i kao gradonačelnik i kao komandant štaba želim prvo da kažem nešto o epidemiološkoj situaciji na teritoriji grada Smedereva, jer meni je, verujte, najbitnije da što manje zaraženih ima, da što manje ima teških slučajeva i naravno moja je želja da ne izgubimo ni jednog od nas. Ono što jednom sam vam rekla da svaki dobijeni dan je mala pobeda. I posle tog dana smo imali prvog zaraženog i ja sam onako se dosta razočarala jer sam želela da Smederevo bude grad bez jednog, no to je zaista nemoguće i tada smo znali i sada znamo. I sada želim da kažem da se mi nekako držimo još uvek na cifri od petoro zaraženih, tako da smo u onoj na rang listi i na tabeli ispod dvocifrenog broja, što je meni mnogo bitno i mnogo važno. Ono što je meni važno jeste da su svi negativni testirani iz Železare, da su svi negativni, što znači da nam virus nije ušao u Železaru, nije ušao u PKC, to su veliki giganti koji imaju po 2-3 hiljade radnika i tu je opasno kad bi se nešto desilo. Ono što želim da kažem jeste da moramo svi da vodimo računa i koliko mi sami o sebi brinemo, toliko će nam i rezultati bili bolji. Niko ne može bolje da nas sačuva nego mi sami sebe. I da se opet vratimo, da ponovimo da je koronavirus respiratorna infekcija kapljičnim putem, direktnim kontaktom se prenosi. Ulazna vrata su usta, nos i sluznice. Sluznice te samim tim i oči. Tako da ja molim sve moje Smederevce da nose maske kada se kreću, pogotovo sada je i zabrana da se ne mogu kretati više od dvoje, ali uvek kad su u društvu i dvoje, jedan mora da nosi masku. Jer vi ne znate ko je pozitivan. Neko može da bude pozitivan, a da nema nikakve simptome. Prema tome, mi ne znamo ko od nas nosi virus u sebi. Drugo, moraju da se nose rukavice. Ako ne nosimo rukavice, onda molim vas, čim uđete u kuću, čim jednu radnju uradite, odmah perite ruke sapunom i dezinfikujte ruke. Svi možemo, makar toliko da uradimo za sebe, za svoju porodicu i svoje najbliže. I to je moj apel uvek prema vama, dragi moji Smederevci. Onako kako sam vas lečila 22 godine, onako kako 15 godina brinem o ovom gradu, sad vas molim da svi budemo odgovorni prema sebi, da što manje imamo pozitivnih i da se sačuvamo. Želim da vam kažem da čuvajući sebe, čuvate svoje prijatelje, porodicu, decu, unuke, čuvamo i lekare koji su na prvoj borbenoj liniji, čuvamo svakoga od nas. U Smederevo još nije virus ušao niti u bolnicu, niti u policiju, niti u gradsku upravu, niti u javnim preduzećima. Tako da je vrlo dobro da ovakav trend sačuvamo do kraja ove epidemije ili pandemije, kako god. Ono što svi znamo i ono što svi apeluju jeste da sad nekako ulazimo u vrh, u taj pik epidemije i očekujemo u narednim danima povećanje broja zaraženih i obolelih. Ono što želim još da vam kažem jeste, a da pohvalim Smederevca da se ne osokolimo,
dosta ljudi poštuje i mere policijskog časa, dosta ljudi poštuje i preporuke koje mi dajemo, jer vi znate da ja svako jutro obiđem grad i pratim iz dana u dan, sve više ljudi na ulici viđam sa maskama, vidim da ljudi idu po dvoje, da nisu u većim grupama. I jednom sam vam prošli put, sam čini mi se govorila kad su momak i devojka išli pa se ljube, evo i sad opet, gde god je dvoje, da li ste momak i devojka, brat i sestra, komšije, drugari, uvek jedan da ima masku. Čuvajte se, dragi moji Smederevci, jer samo ako se mi budemo zajedno čuvali, rezultati će biti dobri. I ono što želim da kažem, da mesta panici nema. Znači, samo tiho i polako. Samo ako nas panika ne obuzme, razum može da nam vlada i možemo da donosimo odluke i da rasuđujemo. Sasvim dobro. Naravno da je ova epidemija nešto novo što nas je zadesilo u ovolikim razmerama i prosto se mi svi sada uhodavamo na ovaj način života. Polako se sve funkcije vraćaju, sve funkcioniše, svi rade, mislim na javne službe, na javne institucije, na banke, na pošte i svi možemo da završimo svoje poslove poštujući preporuku da nismo u većim grupama, da poštujemo razmak kada čekamo u nekom redu i vidim, prošli put sam govorila da sam bila u jednom tržnom centru, da nisu nosili rukavice, to sada već vidim da je to urodilo plodom, vidim da se korpe dezinfikuju, da se rukohvati dezinfikuju. To je obaveza svih velikih lanaca, svih prodavaca da nose maske i rukavice, da ne puštaju da u prostoriju uđe više od dvoje, troje ljudi u zavisnosti od veličine prostora. To je nešto što je meni najbitnije i najsvetije, to je zdravlje, i zato sam počela sa tim. Bolnica ima dovoljno maski, polako nabavljamo, ima dovoljno dezinfekcionih sredstava. Evo i danas ćemo mi kupiti 500 litara alkohola za bolnicu i grad će uvek uskočiti tamo gde ima potrebe. Nećemo da dozvolimo da oni koji su na prvoj liniji odbrane budu u deficitu ili dezinfekcijnih sredstava, ili maske, ili rukavicama. Grad Smederevo je do sada, mimo onoga što država daje apotekama i bolnicama i domu zdravlja, nabavio negde oko 17.000 maski. Većinu toga smo podelili domu zdravlja, bolnici, policiji, inspekciji, predstavnicima mesnih zajednica, volonterima Crvenog krsta. Prosto moramo da čuvamo te ljude, jer su nam oni jako bitni. Bitna nam je svaki čovek. Druga tema o kojoj želim sada da kažem jesu paketi. Paketi koji se dele preko štaba u Crvenom krstu, koji inače čini, taj štab čine lokalna uprava, gradska uprava, čini Crveni krst i policijska uprava. To su paketi za socijalno ugrožene ljude, oni koji ne primaju penziju, oni koji ne rade, oni koji su na evidenciji Centra za socijalni rad. Takvih paketa, koje higijenskih, koje paketa hrane, brašna, podelili smo 2180 paketa. I nikada više nismo podelili paketa, a ja znam, s ove pozicije sam pratila mnoga vanredne situacije i u poplavama, i za vreme bombardovanja. Nikada i nikada ovoliko paketa nije bilo. Naravno, ja se zahvaljujem i donatorima koji su kupili, dali novac da bismo mogli da kupimo ove pakete. Nije sve pakete kupio grad, znači imamo i humane Smederevce, a naravno ja ne želim sada da ih pominjem, jer svako ko je dao, dao je sa blagoslovom i reklamiranje nije potrebno u ovakvim situacijama.
jednog dana ćemo reći, zahvalit ćemo se svima kad ovo prođe. Ko je dobio te pakete? Prvo su dobili 212 paketa higijene i paketa hrane. Dobilo je starijih od 65 godina, a koji su na primanju pomoći iz Centra za socijalni rad, a imaju preko 65 godina i ne mogu da se kreću i ne mogu da izlaze i ne mogu da kupuju. Drugih 150 paketa higijene i hrane dobili su članovi socijalno-humanitarnih organizacija, najugroženiji, jer oni su elemi i najbolesni, sa raznim vrstima hendikepa i naravno da njima smo morali prvo da pomognemo. Treća grupa ugroženih bili su 382 paketa, dobilo je higijene i hrane, dobili su najugroženiji u seoskim mesnim zajednicama. Sledećih 247 paketa dobili su najugroženiji po gradskim mesnim zajednicama. Tu su samohrane majke sa decom, tu su ljudi koji ne rade nigde, koji nemaju nikakva primanja i kojima su paketi bili najpotrebniji. Sledeća grupacija koja je dobijala pakete su oni koji su se javljali na telefon Crvenog krsta, koji su iskazali potrebu za paketima, ali naravno sve te spiskove koje dobijamo u Crvenom krstu šaljemo u Centar za socijalni rad, vrši se provera i evidencija i ono što nam vrati Centar za socijalni rad mi podelimo na terenu. I sada bih želala da se zahvalim aktivistama Crvenog krsta koji su pravi junaci ovog doba, pored lekara, policije, i to su naši volonteri koji svakog dana po 50 paketa raznesu na različite adrese, koji pored toga što nose pakete brine i o dostavi 65+, znači svako ko se javi i iskaže potrebu za nekim namirnicama danas, sutra ujutru, pošto se napravi spisak, volonteri kupe to što su želeli naši sugrađani, nose im na vrata, naravno to je nešto što kada se odnese i mora da se plati. Ne plaća se usluga, usluge su sve besplatne, ali se plaća račun robe koju je neko naručio. Obično takvih zahteva je negde od 20 do 30 u toku dana, ali ovih dana smo imali po 300 poziva za pakete penzionerske ispod 30.000. Pa ja samo još jedan put apelujem da se nigde, moji dragi penzioneri, ne prijavljujete. Po spisku koji dobijemo iz PIO fonda, svakako da ćete dobiti na kućni prag paket. Ono što želim, sledeća tema o kojoj želim sada da kažem su poljoprivrednici. Poljoprivredna gazdinstva i individualni poljoprivrednici koji imaju potrebu da obrađuju svoje njive, da prskaju svoje vinograde i jabukare. Na sajtu grada Smedereva uvek možete da nađete svaku informaciju koju je nama uputila vlada, ministarstva, nadležna i koju je doneo štab. Ako mi iz ministarstva dobijemo neku poruku, uredbu, naredbu, preporuku u 1.11 minuta, u 1.40 minuta ili u 1.21, mi smo već to stavili na sajt. Svaka ta naša uredba, odluka, preporuka vlade ima preko 2.000 pregleda na sajtu. I ja sada kažem svima, pratite sajt grada, kliknite na ikonicu štab za vanredne situacije i tu možete sve videti šta je preporučila vlada, kako trebamo da se vladamo i šta da radimo. I tu opet ne trebamo da izazivamo paniku, nigde nismo zakasnili ni da posejemo, ni da posadimo, ni da pooremo, jer to je sada vreme kada se radi.
Znači, svi trebate da kliknete i ulogujete se na Ministarstvo poljoprivrede i prijavite se da imate potrebu za kretanjem svojim traktorima u vreme policijskog časa. Automatski kad ste se prijavili, vi ste ušli u aplikaciju, aplikacija će doći u SUP i vi možete normalno da radite. I dok sve to ne uradite, jer sigurno je velika gužva na tom sajtu i portalu, mi ćemo biti tolerantni i SUP i mi svi, jer znamo da to mora da se radi, ali nećemo dozvoliti zloupotrebu. Vi ste videli da mnogi u vreme policijskog časa uzmu traktor i voze se po selima, po selu. To nije poenta. Kogod se kreće od kuće do njive, neće imati nikakvih problema. Što se tiče rada prodavnica i svega, postoje sve odluke, postoje svi zaključci, poštujte policijski čas, prodavnice bele tehnike, vodovodnog materijala, stovarišta, svi mogu da vrše online prodaju. Znači, telefonom iskomunicirajte šta treba svojim prevoznim sredstvom do policijskog časa, odvezite robu i na taj način ćemo funkcionisati, jer ja se nadam da ova situacija neće trajati beskonačno dugo, ali vas molim da svi zajedno poštujemo mere, da se snađemo, da izdržimo. Najbitnije nam je da sačuvamo zdravlje i da smo svi na broju posle ove epidemije i da nastavimo normalno život. Kod nas se još nisu desile stravične stvari, nije nam umro niko blizak od korone i mi nemamo taj osjećaj. I ja bih želela da nam se nikada ne desi taj i da ne osetimo taj osjećaj. Ali tek kad se desi, mi onda shvatimo šta to znači. Sada čujemo tamo negde je umro neko, to su za nas trenutno samo brojke, neki muškarci, neke žene. Ali kad bi nam se desilo u našem okruženju, u našoj porodici, sasvim bismo drugačije razmišljali. Onda bismo shvatili koliko je najbitnije da sačuvamo zdravlje, jer ništa preča od zdravlja nema. Samo zdrav čovek može da radi, samo zdrav čovek može da privređuje, samo zdrav čovek može da komunicira i to je najveće bogatstvo. Ono što želim još da kažem Smederevcima jeste da sačuvaju razum, da poštuju mere Vlade Republike Srbije, da poštuju sami sebe i na taj način će sačuvati sebe i svoje zdravlje.